Jessica, dobro jutro ili dobar dan i hvala vam puno što ste izdvojili malo vremena da popričate sa nama. Dobar dan svima. Evo, na ovo naše druženje već pomalo postaje tradicionalno i kao i prošle nedelje, evo da se čujemo jer naravno svi znamo, osim gledalaca Pinka i još nekih televizija, a boga mi nekih pisanih medija, da su bili ovoga puta zaista veliki i kolosalni protesteri, ne samo u Beogradu, već širom cele Srbije. Ono što nam, nažalost, svima nedostaje, to su informacije iz Srbije. Stižu neke vesti da se policija brutalno razračunava u manjim mestima sa demonstrantima. Da, zato što ih je manje. Da. Da. U manje sredine, pa je tu lakše, tu je lakše pokazivati trgoći. Ali nekako, kako se zove, čini se da je to možda i pogrešan potez, definitivno pogrešan potez, policija ne bi trebala da bije narod koji izražava nezadovoljstvo, pogotovo mirnim putem sad. Slažemo se, treba čuvati, ne znam, red i mir, ali ovo je, nigde nije bilo, znači, nikakvih sukoba, nikakvih ekscesa i tako dalje, iako su čak neke strane pokušale da to nešto proizvedu. Da, to se i desilo kod Sava centra. Kažite nam malo vaše viđenje kako je proteklo subotu, vi ste čak malo i povređeni bili, jel tako? Dobro, to je nešto malo, mislim, kad kažem malo, da je da modrica, znači prve subote sam dobila, imala sam susret sa policijom, tako da sam one njihove, kako ja u šali kažem, pleksigla se iskusila, nisam imala tu čast da me onako prebacuju ili prevrću preko bankine, kao na curu. Ove nedelje je to bilo, ove subote u stvari je to bila priča sa bakljašima, odnosno sticem okolnosti. Sam bila tu i bila sa nekim klincima, tako da eto, mislim, ja dođem kao neka vrsta kolateralne štete. Ali akcija je dobro prošla, to je ono što me raduje. Šta se to desilo? Šta je to bilo? Pa sve je kao prvo poučeni iskustvom od prošlog puta kada smo se jurili s policijom, jer je skupljenje na Novom Beogradu bilo preko puta Delta City-a, pa su čak ljudi bili preduzeli i mere, pa su svi bili u onoj tehnomaniji preko puta Delta, tu je bila ta početna tačka. I onda su svi onako izletjeli nekih 15 minuta da bismo se izorganizovali i krenuli ranije ka Gazeli. Tu je bilo jurnjave usput sa policijom koja nas je čekala sa desne strane jer je mislećemo mi tu stranu da zatvaramo. Međutim, mi smo kod Buvljaka prešli u ulicu, ali to već spada u neka prošlija vremena. Ono što se desilo sada kod Sava centra je to da su ljudi izašli ranije. Upravo poučeni tim nekim iskustvima, jer to se na mrežama jako lepo i brzo sazna. Što se desilo? Ono što me je iznenadilo dok sam išla ka Sava centru, jeste bilo to što na tom prvom punktu koji je bio zakazan nije bilo policije nigde. I naravno, nije bilo policije uopšte, sem u civilu. Njih vrlo lako raspoznajemo, a mnogi poznajemo, tako da su nam ti likovi već onako poznati. Sve je bilo u redu, znači, taj doživljaj te mase ljudi i ljudi koji pristižu u kolonama i taj broj mladih ljudi koji ovog puta premašio sva očekivanja u odnosu na prethodne iskustva koje imamo u zadnjih možda godinu dana, jel? Od onog 7. jula prošle godine. Sve je bilo u redu. Imali smo, ja mislim, troja kola hitne pomoći koje su naravno bez ikakvih problema prošle. I u
tom drugom satu na 40 neko minutu su se iznenada pojavili ovi momci na mostu sa bakljama. U prvo vreme oduševljeni ljudi na jedan, mislim to je bilo jako naivno, oni su utrčali iz onih pasaža sa strane onih zgrada sa druge strane. Znači ono što se posle desilo u tih eto koliko 5 minuta, 10 minuta je bilo frenetično. Znači to što su počeli narode da gađaju bakljama i petardama, to je bilo ja nemam izraz za to, ja ne mogu da shvatim kako ti ljudi mogu da urade tako nešto. Znači od onog udruživanja, od onog zajedništva ljudi, od toga kad su stigli studenti koji su mnogima na jedan način prosto izmamili neku suzu iz oka, to jedinstvo tog naroda, to je bilo divno za doživeti. To je bila glavna jedna energija koja je bila prelepa. Koliko god da je povod naravno težak, ali to zajedništvo, to što ljudi vode računa jedni u drugima, to je bilo za svaku pohvalu i za svaku diku. Nije bilo ni jednog jedinog incidenta do momenta sa bakljama. Ljudi je bilo toliko da mislim da ne znam ni šta bi policija sa kordonima radila. Mislim, to je bila nemoguća, to bi bila nemoguća misija. Ja to sad posmatram kao neko ko nema nikakva iskustva sa tim, ali meni negde tu logike nema. Znači, naroda je bilo toliko da i on je non stop i pristizao. Tako da, eto, imali smo taj incident koji sigurno nije potekao iz naroda, ni iz okupljenih ljudi, to je sigurno. Iako je, ja mislim, bilo neki komentara na mrežama da je Ana Brnović na svom, da li je Twitter ili Instagram profilu, ja ne znam tačno, bila zabrinuta za svest ljudi koji su izašli na proteste i palili baklje i samim tim eto sigurno zagadili vazduh, pa su ljudi iz okolnih zgrada eto sigurno morali da zatvaraju prozore. Jako loš potez, da tako kažem, jer je bilo jasno šta se zapravo desilo. Naravno da su i ljudi reagovali, mislim, to je u roku od nekih 5 minuta kada su se oni dali u beg, kad su ljudi shvatili u stvari šta se dešava i ko su oni, to je bilo jako brzo rešeno. Tako da, to je jednostavno, neće se ovo zaustaviti, to je sigurno, jer kad ste među narodom, vi prosto i slušate, prosto i razgovaramo međusobno, prvi put se u životu vidimo. Tu je takav jedan vid zajedništva, razmene informacija. To je prosto divno doživeti. Da konačno nekako u tom zajedništvu postojimo svi. To se eto desilo. Na svu sreću i ispunilo očekivanja mnogih ljudi koji su eto danima izlazili na proteste na ulicu, čekajući baš jedan ovakav trenutak. To je otprilike ukratko sve ono što se desilo. Kažite mi, vi ste zapravo na ulici već duže vreme, kako gotovo grozno zvučalo, ali... Samo da vam kažem, moram da vas prekinem, oprostite. Svi mi koji smo na ulicama, pa nas se zovu džabalebarošima ili već koji smo onaj epitet zaslužili, ja mogu da kažem samo jedno, to su ljudi
koji žive od svog rada i koji to vreme na ulici moraju da nadoknade da bi preživjeli i opstali, tako da to uglavnom ide na uštrb i njihovog sna i vremena koje u životu imaju i koje, eto, kako mnogi kažu, troše na takve događaje. Ma naravno, to je, da vam kažem, apsolutno, ja znam i meni neko često prebacuju šta ti foliraš se da ovo da ono plaćate, ovo je plaćate, one. To je nešto, dobro. To još ne može da razume, a to je nešto što se zove društveno koristan rad ili doprinos svoje zajednici ili prosto ja to želim da kažem da nekada je to bilo normalno. Ja zaista oduševljen, pohvaljujem komšiju. Juče čovjek izašao, mi smo neke stvari nosili sad nebitno i ono, pridržimo vrate da on izađe ili ono, pozdravimo se i čovjek navlači rukavice, šta ćemo ono, rukavice ništa. I on mrtav ladan ide i sam skuplja smeće oko zgrade zato što je ta isti ološ koji naziva džabale vršima, baca džubre preko terase, baca džubre sa prozora, mislim. To se isto dešava i ovde gde ja živim. Ja sam uglavnom jedan od tih koji skuplja sve te radosti, mogućnosti bacanja džubreta sa terase. I to je aktivizam koji ti ljudi koji to izgovaraju ne mogu da shvate, pogotovo taj lik koji ceo život radi za nekakve pare, koji jednostavno je taj njegov takozvani aktivizam pretočen je u politiku. U politici naravno ništa nema džabe, oni sami sebi dele ogromne pare ili mogućnosti se zarade ogromne pare. I onda je naravno njima prosto neshvatljivo da neko izađe na ulicu i protestuje iz čista mira ili da neko izađe na ulicu i govori, čekajte ljudi, stanite, ovo nije dobro. Tako. Uglavnom, i ovde se mora reći, i ja mislim da je to jako bitan moment. Mi smo svi svesni ovog trenutka i svih ovih podzivara, takozvanih zelenih, kako ih zovemo u nekom svom slengu, a onda se negde shvatilo da se u ovom trenutku, ako ništa drugo, svi ti plaćenici određenih kompanija, da ih tako nazovemo, moraju iskoristiti, pošto su oni pozivari, organizatori nekih skupova i tako dalje. Međutim, ljudi su toga duboko svesni, ti ljudi koji ne pripadaju ni jednoj od tih, da tako kažem, organizacija, nisu učlanjeni, nisu članovi biblioteke. Na ulicama u ovoj masi je toliko onih, kako bi se to reklo, običnih ljudi, koji malte ne nisu ni svesni kada se pomene to da je to neko političarenje, da se neko bavi politikom. Ja kažem, zašto bi bio problem da se bavi neko politikom, a ko je to propisao, ko se tom politikom bavi. I tačno je da, kad uključite onu crnu kutiju i gledate dnevnik, vi se bavite politikom za početak. To je etiketiranje, odakle sad na jednom tom običnom čoveku, za Boga, da se drzne, da se bavi politikom na ovaj način, je meni potpuno nesuvislo, jer vidim da ljudi u nekim intervjuima, zakačim ponekad nešto da vidim kako ljulja ta ova naša velika lepa televizija NN1, sinoć sam naletela na neki klip, valjda je to nešto paralelno sa Utiskom nedelje, gde čovek prosto rečeno dezavuiše, provocira, nekako prikuplja ljude koji će se izleteti ili već šta god u tim streamovanjima, kako li se već zovu, uživo i tako dalje. Ne uživo, nego možete da se kuckate onako. Hoću da kažem da se ovaj narod iz teške muke pozabavio politikom, jer ga politika košta opstanka i života. I ne znam šta je tako strašno što se narod drznuo da se, eto, na ovakav način
suprotstavi onima koji bi trebalo da budu čuvari, odnosno ljudi, onih 250 komada u onoj zgradi tamo sa konjima na ljudima. I onda se dođe u situaciju da ljudi za neke osnovne životne stvari moraju da izađu na ulicu. Na kraju krajeva i ti protesti predugo traju, izduvavaju se ljudi, zna se čemu to služi. I prosto se osjeća moment u kome je sada potrebno napraviti pored ovog izlaženja subotom i neke sledeće korake. Ste videli policiju koja se skupljala u grupama, oni obično stoje po dvojica, trojica. I pitalo sam se, Bože, kako ti ljudi tako mogu da rade to što rade? To se pita narod. Jer bilo je nekih šala tipa, mislim, tačno ih raspoznate u onoj masi. Znači, i kada je počela priča sa bakljašima, mislim, oni su znali da će ti bakljaši da dođu. Zašto nisu? Meni bi negdje ljudski poriv bio da jednostavno pokušam da tom narodu već sa te neke pozicije i mogućnosti koju imam upravo pomognem umjesto da budem tu i da omogućim da se to desi. Je prepisana priča sa Šapcem. Kad se policija povukla da bi makljaši došli. Mi smo imali tu priču i prošle subote u Sava, kod Sava centra kada su se trojica tih, da tako kažem, nekih političara koji su bili, koji su insistirali da prođu, što se naravno nije desilo. Znači, oni su otišli, pokupili određenu grupu ljudi i vratili se da se biju. Ne mogu da kažem, tada se na jedan način policija i umešala, jer su i tekako bili svesni da ovi makljaši ne bi dobro prošli, jer ni prošli put nije bilo, naravno ovog puta je to bilo, to je bila reka ljudi i zamaman broj ljudi u odnosu na prošli put. Znači, to se ne može porediti uopšte. To je neuporedivo. I Srbija se, Bogu hvala, digla. Jer je dogorelo. Ako je, eto, razlog bio i taj da je imovina u pitanju, i ako se neke stvari sada malo guraju u stranu, na što treba obratiti debelu pozornost. Prosto paket je preveliki, ali se ništa ne sme skrajnuti po meni. Na šta konkretno mislite? Konkretno mislim na situaciju sa Auschwitzima, jer Srbija valjda zna šta su Auschwitz i logori. Vežbala je to pa ne baš tako davno. Tako da mislim da sve te stvari sada treba imati u fokusu i ne sme nam ništa promaći. Nije samo Jadar u pitanju su i Bor, i Majdanpek i još mnogo tačaka na karti Srbije o kojima se maltene vrlo malo zna ili je bilo malo interesovanja, prosto je to bila lokalna muka pa se to na tome zadržalo. Kao što su je bilo izveštaja da recimo ljudi tamo iz okoline Paraćina, znači Plana, Lešije nisu izašli, a zatvorili su put, recimo. Mislim, sve je to više nego transparentno i to je jako dobro. To je jako dobro. Prosto je istina našla neki svoj put do ljudi. A i valjda je više to toliko očigledno da se više na to ne može ni žmuriti. Da. Kažite mi, ono pitanje koje ostalo neodgovoreno, znači neko kao vi ste dugo vremena na protestima i bili ste, samo da spomenemo, znači od prošle nedelje pa pre toga skupština i tako dalje, kažete mi energija sada, meni se čini onako i ljudi koji su bili, uglavnom dobijam takve, ono što sam ja video, uglavnom dobijam da je jednostavno, da ta energija polako zri, da se jača, da se povećava, da upravo uča.
Naš jedan komentator on je bio na ulici dole i kaže, vidi, ok, kaže, ovo što su došli, ovi kao dripci pokušali pa pobegli, on je bio na Slaviji. Kaže, da je došla Murija, naravno, oni bi mogli da nas rastaraju, nije bilo puno ljudi, kaže, ali ono što je meni, kaže, ja gledam onu decu, onu omladinu, oni su bili spremni da idu do kraja, znači, nekako, kaže, da li je moguće da su oni spremni da ginu, da jednostavno nestaju samo da bi ostvarili cilj, da bi se... Moram da vam kažem, ja sam zbog klinaca negde i zbog tog iskustva koje imam uvek negde tu, oni me uglavnom zovu Keva. Upravo to njihovo neiskustvo, oni su spremni da idu do kraja. Znači, negde ih neko mora poučiti. Prvo im mora reći da se ovo ne može završiti tek tako onako kako oni misle i kako se to dešava u nekim filmovima. I da moraju da nauče da čuvaju sebe. Mi, stariji, treba da idemo napred, a oni za nama. Upravo je jako bitno i ti mladi ljudi slušaju. Ti mladi ljudi slušaju. Ja sam nekoliko puta izlazila pred njih i kad su nas legitimisali ili privodili i tako dalje, znači meni je osnovni taj neki ljudski poriv koji imam u sebi da gde god se nađem i kad se situacija na neki način eto pali, usija, da stanem kao što sam i uradila te prošle subote kada su se ti makljači vratili, kada su oni krenuli, ja sam se postavila između te grupe i njih i onda sam počela da urlam jer su ovi bukvalno rečeno kao ovo je policija te ovo, ja sam rekla legitimišite se, ja sam rekla stanite, mislim dešavaju se vrlo mučne stvari i gledam taj tu propast tih odraslih ljudi toliko napumpani nekom moći i osionošću koju nose u sebi. Oni gaze, ma njih ne zanima. Pazite, to su sve bili mladi ljudi, mlađi ljudi. Znači, oni su se vratili da se biju. Ja imam i slikane tablice i tu trojicu ljudi i način na koji su oni provocirali, hoćeš ti kupim automobile, ti podelim i tako. Mislim, to je bilo, pazite, to se vrlo, jako je jadno kad neko od 50-60 godina maše tom svojom moći, što dođe na ideju da provocira te mlade ljude da se izlete. A dobro, Mnogi od još je Freud objašnjavao da to nema veze, da je to prosto sa gubitkom seksualne moći dolazi ta bahatost i osionost i jednostavno. i Freuda i da kažemo ok, nisu svi čitali Freuda pa ne razumeju. Nema Pa dobro, veze. ali... Ali postoji jedan tik u prosto u nekoj ljudskosti koju čovek treba da poseduje u sebi. Pazite, to su ljudi kojima ova deca mogu da budu unuci. To nisu bili ljudi na nekom prelazu pa ih drma klimaks, onaj muški. Kako kažemo u šali. Mislim, trebalo je da vidite ta lica. Ja sam i tada gurnuta, mislim, oni nisu gledali koga guraju. Oni nisu gledali, oni su, vidite da im kulja krv iz očiju. Znači, nije to bilo uopšte malo koškanje i ko zna u što bi to preraslo. Jer klinci više ne mogu da trpe ovo. Ima oni koji neće da odu iz zemlje, hoće da žive ovde. I nemaju nikakva velika potraživanja. Zamislite kad gledate tu decu, kad vidite jednostavno da im je dogorelo, da je njima dogorelo. I šta su spremni da učine?
I verujte mi, to je vrlo, kako da kažem, svesno. Mnogi od njih imaju roditelje, kao što ste malo pre napomenuli, koji su na potpuno suprotnoj strani. Ja sam na putu ka Sava centru u tramvaju doživjela od ljudi da im prvo smeta zastava koju sam ponela. A onda, to su sve stariji ljudi. Moglo bi da se kaže da su Titovi prvoborci ili tako nešto, koji su na najstrašniji način komentarisali, jer sam ja javila telefonom. Mi smo se prosto svi između sebe razmenjujemo brojeve telefona, snimke, nekome se napuni memorija, nema više prostora. Mi funkcionišemo. Ali taj jedan bez, taj jedan starački, to svako odsustvo bilo kakve objektivnosti, to sam upravo doživela u subotu. Ja se pitam, zamislite taj da izađe i taj će da glasa i da odlučuje o sudbini, mislim o sudbini, mislim znamo šta je sve sa glasanjem i ostalo, ali kad pogledate taj nivo svesti, da ne vređam, da ne kažem nivo inteligencije ili šta god hoćete, taj neki jad u smislu svakog odsustva objektivnosti. Pazite, ti stari ljudi su spremni da ujedaju zarad jel, očuvanja, ne znam čega. I zamislite tog čoveka koji ovom mladom čoveku treba da odluči o nekoj, o nekom životu, o nekom, mislim da mu odredi sudbinu u sljedeće 4 godine. Iz takve jedne potpune neobjektivnosti, ispranog mozga, egoizma krajnjeg. Ja ne komentarišem sa takvim ljudima odavno, jer se njima ništa ne može ni reći, ni pokazati, ni dokazati. Samo mi reći, ali o kojoj zastavi se radilo? Izvinite, nisam čula. Ne. O kojoj zastavi, kažete, reagovali su lovo? Srpska zastava, brate, naša zastava. A pa dobro, jeste ona opasna, ta zastava, ovo je vrlo neprijatna za nekog vidjeti, da. Pogotovo na Novom Beogradu. Znate šta da vam kažem, ja moram da priznam sad, ja negdje te ljude razumem. Iz prostog razloga što ako vi pogledate recimo Pinke sve vrijeme, znači ceo dan, imate onog nesretnog patuljka koji vodi taj jutarnji program, koji misli da je ekstremno pametan, ja dobro, verovatno, to sad nije ni bitno za ovu priču, ali je zaista smešno gledati sve te likove. Sad kad vi pratite to non stop i kada vas filuju tim informacijama, prosto sjetite se samo vremena od pre 20 godina i više, znači, pa onda vremena od pre još 20 unazad i tako dalje i tako dalje. Ove, znači, informacije i mediji su prosto u službi uvijek nekog cilja i jednostavno prosto meni je, moram da priznam da ih razumem, jer ja sam bio jednom u situaciji pre par godina da nema nikakve, znači nema interneta, nema druge televizije osim Pinka. I posle 2 dana ja sam stvarno počeo da verujem, odnosno bilo mi je simpatično, nisam počeo da verujem, ali su vrlo ubedljivi kako mi zaista živimo na najboljoj zemlji na svetu, kako nam je Vučić gradio puteve, kako ludilo. Ja kažem, ovo je moj ženi, reku, čovječe, vidi ovo, ja sad kapiram ljude koji prosto pričaju, koji mene ubeđuju da je on napravio neke puteve koji postoje tu već 30 godine. I prosto je, jednostavno ti ljudi koji su na tim aparatima, tih medija, oni ne mogu da veruju ni u što drugo i njima je potpuno normalno da ste vi prosto neko ko ruši neki sistem, ko ruši ova zlatna divna vremena gde nam ljudi ponovo vade hranu iz kontejnera, gde ponovo imamo prodavce na ulicama, gde ljudi iznose... Složim se vama, Nenade, u potpunosti. Evo zbog čega. Vi gledate u neku kućiju, ali vi takođe izađete napolje i gledate oko sebe i vidite i čujete. Znači, ako se zatvorimo, iako smo toliko egoistični, imamo neki problem. Jer
da vam kažem, nemoguće je ne videti. Ja sam se stalno koškala sa komunalnom policijom kad juri one mučenike koji na kutijama prodaju nešto. Pa ljudi su isto tako prolazili pa dobacivali što ne hvatate prave lopine nego ovde pokazujete crogoću i tako dalje. Bilo je reakcije. Ja sam stalno upravo bilo gde da sam se zatekla kad idu obavezno ide ta jedna ženska osoba sa njima i one po defaultu budu najgore. Onako pokazuju strogoću sa ona dva lika, pošto kao da ide crna trojka, mislim. Pa gledamo mi to, Nenade, godinama, ne može čovek da bude toliko slep. Drugo, ako je meni dobro, i ako vidim da oko mene ima toliko ljudi, koji vidi se i kako izgledaju i mrznu se kraj tih istih kutija, nisu postali neki krimos ili ne znam ja šta, pa napravili kintu na taj način ili uopšte. Vidi se da čovek nekako pokušava da popravi neko svoje finansijsko stanje. Prodaje neke polovne stvari, prodaje 10 komada gaća, 10 komada, 10 pari čarapa i ne znam još šta i onako tlokoće ili cupka tu ili prodaje recimo vezu nekog bilja, ima sremoš obično kad dođe u proleće i onda ljudi iznesu po tih nekih 20, koprivu recimo. I onda dođe... Toga imate sada sve više i ponovo imamo prodavci na ulicama i to je znak bede, to je znak da smo ponovo polako dotičemo dno. Naravno. I da smo sve veće i veće beda. Ali da vam kažem, ne branim ja nikoga, ali pokušavam da shvatim jednostavno, opet kažem, zamislite, stavite se ulogu nekoga ko nema, jednostavno ljudi odbačeni su od ne znam, od dece, ne posećuju se, ne viđaju se, druže se, ako se druže se uglavnom sa ljudima svojih godina, koji isto to gledaju na televiziji. Znate, znači, prosto vi, vas pune, vas filuju, pa zaista vi kad gledate, ja sam probao da odgledam taj jutarnji TV Pink i stvarno sam izdržao do nekog 10. 12. minuta i moram... Vi ste odlični, ja stignem do 5. i tu je kraj. Svi mi kažu da posle prvog minuta dostaju, ali šta ću ja, nekako me vodi da vidim dok ludilo ide i jednostavno... Pazite, vi ako ste naviknete se na to i to vama postane normalno. Normalno da je vama srpska zastava neprijatelj. Onda je na vama normalno da sloboda vam ne treba, da je to nešto što je za školu, za neke knjige i tako dalje. Onda je normalno da žene sve treba da budu, ne znam, kurve, da jednostavno da se potenciraju doktori nauka koji se frljaju s padežima i tako dalje i tako dalje. Tako da, zato kažem, mislim, plašim se da je to napravljeno tako. E sad, samo je vrlo bitno sledeće pitanje, a ko su ti koji dolaze? To je moje sledeće pitanje. To što mi pričamo o tome, mi smo nekako jako pogodno tlo za to da obezvredimo i devalviramo osobu u jednom trenutku, a da nam se neke druge već odavno dokazano oblačene osobe stalno vrte pred nosom i da li to čak postalo normalno. To nam se desilo recimo i sa situacijom koja je vezana za dr. Milu Alečković. Znači, bila su neka dva intervjua, možda i treći, iznešene su neke stvari koje apsolutno vremenski nisu tačne. I onda je nastala jedna potpuna degradacija. Kako? Znači, pazite, čujete neku vest, pa se odmaknete, stanete malo, ne gutate te informacije na jedan. Ne sme vam pamćenje biti kratko. Ako vam je pamćenje kratko, a vi ponovite gradivo, pogledajte malo unazad. Pa hajde da vidimo... Da li je to što neko na keca kaže protiv nekog iznese neke poluistine, a poluistine je najteže raspetljati,
da nemate neke podatke, ako već učestvujete u nekom životu. Znači, ja sam osoba koja nema nikakve političke, niti bilo kakve pretendije, ni na šta, mislim. Mene to ne zanima. Znači, i sad dođemo u situaciju da se prvo operiše time da je dr. Mila Alečković, za Boga, postala profesor Prištinskog univerziteta. A ona je to od pre više godina. To uopšte nije nova, to uopšte nije novi ugovor. Znači, spekuliše se nečim što su ljudi progutali na jedan, jer ne znaju, a nisu ni hteli malo da pročačkaju. Ne može se samo nešto konzumirati. Šta se onda dešalo? Moj prvi input je bio, aha, čekaj. Kako se beše dešavala ta cela priča? Pa, Milan Bosika je prišao, Mili. Ako se setimo, a druga stvar, ja se izvinjavam, pa zar nije dobro da jedan srpski profesor bude profesor na Prištinskom univerzitetu? Zar nije dobro da taj kosmet ima srpskog profesora na univerzitetu? Je se neko pitao uopšte šta je sa tom decom na kosmetu? Šta se sa njima dešava? Šta je sa njihovim životima? Sa njihovim snovima? Sa njihovim obrazovanjem? Sa njihovim životom? To je jedna stvar koja nekako nikako ne proradi na vreme. Sa tim odmakom da se digne ručna, da se uhvati vazduh, da se stane pa da se promisli. Neki su jedva dočekali. Ok, može biti iritantno mnogima što dr. Mila eto nabraja gde je sve studirala i tako da, verovatno da bi potkrepila, jednostavno dala sebi određeni kredibilitet kojoj možda u toj meri nije ni potreban. Šta se dešava dalje? Pogledajte. Ta žena od samog početka ukazuje na određene stvari. Poziva vrlo jasno, govori o mnogim, znači, stvarima, iznosi činjenice i dokaze, i o njenom delovanju se i ne zna toliko, da bi bila na najcrni mogući način jedva dočekana za jedno debelo blaćenje. Znači, za ko se sve nije dohvatio tog blata da ga baci ka njoj. Zbog čega? Kome Mila Alečković smeta? Hajde da se vratimo malo da vidimo šta je ta žena radila. O čemu je ona govorila? Gde je ona to pogrešila? Je li ona oštetila srpski narod? Jer, kako kažu, avanzovala u nečemu. Da li je po bilo kom osnovu ona bilo kome iz ove zemlje nanela neku štetu? Žena je iznosila svoje stavove, pa idu i prozivke. Da li je ona virusolog? Pa šta je Šekler? Šekler je veterinar. Kako možemo sebi da dozvolimo da ne razlikujemo sve stvari? I da vrlo brzo zaboravimo. Da se čak ni ne zamislimo, da jedva dočekamo. Da jedva dočekamo da nekoga mana treptaj oka jednostavno odfikarimo. I da nemamo toliko mudrosti koja treba da proizađe iz iskustva koje imamo. Kako se stvaraju i kako se uništavaju određeni likovi na ovim pozornicama. Taj moment mi stalno prenebregavamo. Mislim, stalno pravimo iste greške. I sada, kada je činjenično stanje drugačije, pogledajte
znači mnogi ljudi komentarišu to da određeni brojevi telefona koji su bili javni za pomoć ljudima dotičnog gospodina Bosike, ja čoveka ne znam lično, mogu samo da vam kažem ono što čujem, i o tome se eto pričalo na protestu sa zadnji put. Niko ne može da ga dobije, njegov broj telefona je sad volšebno postao nepoznat. A šta radi ta Mila Alečković? Obezbeđuje stipendije za tu decu sa Kosmeta koji će studirati medicinu ili ovo ili ono. Znači, koliko toga o tim našim ljudima ne znamo koji nešto rade? Pa sličnu sudbinu su imali i Dosita i Obradović, i da ne nabrajamo sad. Bili su poznati u svetu nego ovde, ili su morali da odu negde tamo, pa da se onda ovde vrate da bi bili vrednovani i poštovani. A pogledajte ko stalno igra i pleše na ovoj sceni, pa najmanje 30 godina. Dok je bio režim Slobodana Miloševića, mene su smatrali, kako da vam kažem, opozicijom. A kada je došla opozicija na vlast, onda su me smatrali ostatkom starog režima. Ja ne razumem kako ne može da se shvati da postoje ljudi koji nemaju takve apetite, prosto posmatraju stvari, mislim, gledamo kod sebe, valjda ponekad i razmišljam. Pa i ako nešto ne znam, u ovom 21. veku gde nam je, zahvaljujući ovom internetu koji je trebalo da nas porobi na jedan način, i to zlo urušilo samo sebe, nam je dalo priliku da se možemo obavestiti, a to uključuje i našu obavezu da nešto naučimo, pa i da promislimo. Znate šta, reći će se melje mašina, ovaj narod mora da se radi, radimo svi, ali koje su nam interesovanja posla? Šta mi živimo uopšte? Znači, i sada kada govorim o svemu ovome, zašto sam uzela za primjer upravo ovo? Zato što je to redovna pojava. Pojavi se neki novi pajac. I onda se sve ono što je neko iz najbolje namere, te naše lučonoše, ti ljudi koji su na nešto ukazivali, budu tako lako stavljeni na stub srama ili već čega god, a dok nam svi ove dugogodišnje, kako kažu klinci, lopine, plešu pred nosim, i to je postalo, wow, potpuno normalno. Pa pogledajte samo gospodina Đilasa i njegov klip u kome on govori da 80% stanovništva treba da bude heklano. Ljudi ne pamte. A šta pamte onda? Zašto svi ovi ljudi izlaze na ulicu? Mi treba da imamo u onoj zgradi sa konjima koji jašu ljude, ljude koje smo mi pod znacima navoda izabrali da prosto budu glas naroda. I šta se dešava? Potpuno je normalno da oni jednostavno, pa to je vrlo lako zaključiti, mislim, ne razumem kome toliko mozak može da bude ispran da nema minut logike u svom životu. Znači, moj predstavnik, odnosno predstavnik naroda koji narod plaća, ne pitajući taj isti narod, donosi zakone i ured da ne idemo dublje. I sada, zamislite da se drzne taj isti narod da i dovede u situaciju da mora da bude izveden na ulicu, da izađe na ulicu, da urla, da duva u pištaljke i tako dalje, da ih opomene. Za Boga, ljudi, to je totalni kolaps jednog zdravorazumskog razmišljanja. Pa to je matematika do 3. O čemu mi govorimo? Pogledajte koliko dugo nam se vrte svi ovi. I ta jedna Mila Alečković, Srpkinja, na jednom biva
potpuno anulirana, prozvana, pa gledam i postoji neki kanal, sinoć sam naletila na njega, mislim da je to ta priča u kome prosto čovek koji vodi tu komunikaciju i tako dalje, proziva još neke ljude, između ostalog upravo insistira na struci, na ne znam zvanju, otkud Mili Alečković pravo da govori o, jel ona je anti-heklaš, i vidite, vidite jednu farsu i tog čoveka sa koga ja se pitam, čoveče, da stvarno možeš da radiš ovo, da stvarno imaš stomak za ovakve stvari, jer ne mogu da verujem da čovek, mogu da postoje ubeđenja u okviru struke i uverenja u okviru struke, ali ako postoje određene naučne studije i dokazi takođe iz struke protiv onoga što ta struka nalaže na ovaj način, pa moramo se zamisliti. Ne možemo to progutati tek tako. Neka postoji pravo izbora. Ali hoćete li mi reći da ćemo mi stvarno dozvoliti da nam Auschwitz budu još jedan limit u našem postojanju i jedan ekstremni limitator naših osnovnih ljudskih sloboda? Znate šta? Neka traje koliko traje, ali suštinsko pitanje, ja stalno ponavljam to pitanje, mislim, u redu, i gospodin Dejan Lučić je imao ovaj svoj klip jedan juče, u kome sam se ja prosto, eto, malo zamislila, ali hoću da kažem da ako sada već stojimo ovde gde jesmo, mi nekako od drveta ne vidimo šumu, i sad kažem, a šta dalje, mislim? Ko bi bili ti koji bi bili predstavnici naroda? Ne govorim o ovim plaćenim zelenima, ne govorim o tome ko se kandiduje, ko je pravio peticije pa iskoristio podatke pa napravio sada, mislim, listu sa kojom može da izađe i da se kandiduje. Znači, mislim, sve se to zna. Ali ako sad stavimo prst na čelo pa kažemo ok, kao sad se skida ovaj i samo se u to gleda. Čekaj, mislim, sve ovo radi na 2-3 koraka unapred, odnosno nešto se valjda predviđa. Ko su ti narodni kandidati, najprostije da se izrazi? Čujem da je Nikola Aleksić predložen od strane za narodno, mislim, za izbore. O tome se ništa ne zna, on čovek i ne pravi neku predizbornu kampanju i ostalo. Ko bi bili ti ljudi, mislim? Ko bi bila ta naša ajdi vlada privrednog spasa? Ili bilo šta? Ne možemo se samo vrteti i ovo se ne sme pretvoriti u izduvavanje. To je ono što je vrlo bitan moment u ovom trenutku. A pogledajte, dalje se samo insistira na protestima. Pa zato što je narativ takav da jednostavno to što mi stalno spominjemo, problem je sistem. Sistem je to što treba da se menja, a stalno se priča i pocira se priča da treba smeniti Vučića. Vučić je predstavnik tog sistema. Pa da vam kažem, nema nikakve razlike između Vučića i opozicije. To je sve isto. A to je, da. Ovaj narod ima jednu jedinku, u stvari ova vlast ima, mislim, sav taj, da tako kažem, ta ekipa ima jednu jedinu opoziciju. To je narod. Nema druge opozicije. Pogledajte malo ko sad sve iskače sa tim, na tim spiskovima. Ko sve najavljuje da će se kandidovati? Pa naravno, ne. To jeste veliki problem što se ovde ne vrši borba protiv sistema, nego protiv pojedinca. E, jeste. I to je osnovna priča, zato što
mi ovde apsolutno moramo sada u ovom trenutku prosto imati svest o tom. Znači, nećemo valjda ponovo dozvoliti stari obrazac. Ja to stalno ponavljam kad se šalim. Sjaši Kurta da ponovo uzješe Murta. A druga vrlo bitna stvar je, što je po meni krucijalno, nećemo valjda opet birati manje zlo, zbog čega ćemo ponovo morati, a po prirodi stvari u ovom, u ovoj kombinatorici nas opet čekaju ulice i opet nas čekaju protesti i ostalo, jer ćemo kroz vreme videti ko je koliko, kako to formuliše narod, prodat i kupljen. I ja stalno ponavljam da je nas više nego njih. I dobro, pominju se duboka država, ne znam, ovi, ne znam, oni. Mislim, čekajte, šta mi tu radimo? Što je krucijalna stvar. Znači, u redu je, svi mi, eto, jesmo, ovo je sad stiglo. Došlo je ono što smo čekali. Ali mi moramo misliti šta ćemo i kako ćemo dalje. Jer šta ćemo dan posle? Ok, sruši se, ja to stalno pitam. I šta ćemo sutra?